Delim WC sa ovom siromašnom. Oho, a Bella ima tako luksuzan toalet. Naravno, imam čak i toalet papira, dragulja. A ja imam od $1. Odlično izgleda. Pogledajte. A ja imam... Na mom toalet papiru je neka sluz. Kako odvratno. Fuj, ne sviđa mi se. Bacit ću to. Kakav je to zvuk? WC šolja će sada eksplodirati. Ne. Pogledajte, sad je ceo toalet u odvratnoj sluzi i peni. Moram da bežim. Ne, ti ćeš ostati ovde. Ovo je bilo sjajno. Tako joj treba. Otvorite, molim vas. Pustite me da izađem. Ne. Devojke, molim vas. Pogledajte, sad sam sva u ovoj zelenoj peni. Jako smrdi. Fuj, odvratno. Ti si smešna. Stanite, nevaljalice. Odmah operite toalet. Ovaj nerad ste vi napravile. Znači vi ga morate uspremiti. Odmah. Kako odvratno. Sad ću povratiti. Bella, peri to bolje. Ne želim da nas teraju da sve ponovo peremo. Trudim se, ali to je jako odvratno. Loše mi samo od pogleda na to. Perite bolje, devojke, i nemojte kasniti na časove. Ovog puta treba da napravite savršenu haljinu za lutku. Ko dobro obavi posao, dobit će odličnu ocenu. Obožavam ovu aktivnost. I ja imam lutku, baš je lepa. Imam čak i nekoliko listova šarenog papira sa koncem. A šta vi imate? Da, moja lutka ima svoj sto sa šminkom. Bella, kako sve sija. Da, jer je to sve zlato. Moja lutka ima najskuplji zlatni češelj. Ne, ni nešto. Želim da promenim frizuru. Naravno. Sad ću otopiti jednu zlatnu polugu. To neće dugo trajati. Sad čekajte još malo. Da, to je to. Vaše tečno zlato je spremno. Izvolite. Da, a sad ću da umočim lutku u ovo tečno zlato. Spalo odlično. Baš mi se sviđa takva frizura. To je baš u tvom stilu. A šta ja da uradim? Dobro, sad ću pronaći češelj za lutku. Ne, to nije to. Evo češlja. Očešljaću svoju lutku. Hajde. Čekajte, šta je to? Fuj, kosa je sva u sluzi. I devojke mi se opet smeju. Moram to brzo da popravim, ali kako? Smislila sam. Sad ću ošišati svu kosu. To je najlakše uraditi sa makazama. Odlično. A sada uzimam pređu i lepak. Dakle, naneću lepak na glavu. A posle zalepiti pređu. Super mi ide. Baš mi se sviđa kako je spalo. Njena kosa je tako lepa i mekana. Devojke, a šta vi imate? Moja lutka će imati također lepu kosu. Prvo je treba očešljati. Odlično. Sada uzimam šarene pramenove i prikačit ću ih na kosu. Odlično. Sada izgleda tako lepo. Pogledajte. Ali to još nije sve. Sad ću uviti lepe lokne. Da, divno. Sa frizurom sam završila. Ali treba sad izabrati neko lepo odelo.
Kako vam se dopada ova haljina, a? Ne. Ni nešto? Možda ova? Ili ova? Jao, koju da izaberem? Sve nije to. O, da, ovo je savršeno. Sada moja lutka izgleda tako lepo. Oduševljena sam. A meni treba stilista. O, evo te. Hajde, brzo izaberi moj lutki prelepo odelo. O, to je lako za mene. Sad ću nešto smisliti. Imam savršenu zlatnu tkaninu. Sad ću brzo sašiti haljinu po njenim merama. Eto, sve je gotovo. Izvolite, vaša lutka je u savršenoj haljini. O, da, to izgleda divno, sviđa mi se. Što ja da smislim za svoju lutku? O, znam! Imam mnogo šarenog papira. Sad ću oblepiti lutku šarenim komadićima. Bitno je koristiti različite boje. Pogledajte kako je lepo ispalo. A više niko nema takvu haljinu. Da li ste već završile? Onda mi pokažite sve lutke. Prvo Bela. O, kakva lepa zlatna haljina. Ni loše. Dajem 5 plus. Znala sam da će vam se dopasti. A sada lutka Liv. O, kako lepo sjaj haljina. Baš je moderna, sviđa mi se ideja. Ovo je samo 5. Moja prva 5, hvala. Ova haljina izgleda tako drsko i moderno. Zanimljivo. Ali šta se dešava? Ej, prestanite da polivate vodom moju lutku, devojke, dosta! Jao, ovo izgleda odvratno, Jess, mogu ti dati samo 4. Ali tako sam se trudila. Imam tako lep burger za ručak. To mi je pripremio lični kuvar. Šta? Da, ja imam set sushi. To je prelepo. A siromašna Jess nema ništa. Nema dovoljno para za hranu. Hajde da vidimo šta su mi roditelji stavili. 2 komada buđavog hleba. O, to su moje drugarice Buba Švabe. Ćao, čao. Tako sam gladna. Šta je to? Buba Švaba? Kako odvratno. To je prelepo. O, ne, to je neka buba. Sklonite od mene. Šta? Pobegli su? Znači, sada je njihova hrana moja. Super! Dakle, prijatno mi? Da, to je prelepo. I burger je tako dobar. Nikad nisam jela ovako nešto. Hvala vam, moji mali prijatelji. A vi ste najbolji. Ćao svima, ja sam nova učenica, zovem se Jess. To je moj labubu, sama sam ga napravila. Šta? Ozbiljno? Pa on je grozan, luzerko. Skloni se s puta, štreberko. Gledajte šta ja imam. To su originalne igračke Labubu. Da, imam 5 komada. Šta to pričaš? Hajde, dođi ovamo. Eto kako izgleda pravi Labubu. I za razliku od tvojih, on ne visi na rancu. On nosi moj ranac. Šta? To je neverovatno! Ojoj! Nisam mislila da u ovoj školi ima toliko bogatašica. Jadni Labubu. Zašto je na lancu? Hajde, kreni. Idemo dalje. Moram da te pokažem celoj školi. Ne, Labubu, ne odlazi. Baš mi ga žao. Moram hitno nešto da smislim da ga oslobodim. Da vidimo šta imam. To je moj doručak. Odlomit ću poklopac i bacit ću ga da pokidam lanac. Sklonite se svi. Da, ustala sam. Šta? Kakav je to zvuk? Šta je sa mojim lancem? Moj Labubu! Šta?
Lanac je pukao, ali ko je to uradio? Da, slobodan sam! Hvala ti puno, spasila si me! Sada mogu da se vratim kući svojoj porodici. Pođi sa mnom, upoznaću vas, svidjet ćeš im se. Šta? Gde? Ali ti si moj! Ćao, ćao, vidimo se. Ćao, Molly. Hoćeš da ti poklonim jednog svog? Ne bre. Pa dobro. Ja, ovaj škola je totalni cringe. Svuda sama sirotinja. Jao. Okej, sad ću svima da pokažem kako se provode pravi bogataši. Ovo u životu nigde nećete vidjeti. I da, direktan pogodak. Što je to? Ko je to uradio? Luzeru! 98, 99, 100. Izgleda da ovo više nije moja loptica. Baš je čudna. Šta je to? Golf u školi? Strašno. Okej, gde je moj neseser? Vreme je da popravim šminku. Počet ću od očiju. Da, stavit ću senke. Zatim nacrtati stelice. Dodati pegice. I obavezno namazati usne. Tako sam Ups, izvinjavam se. Evo mog ormarića. Da vidimo. Udžbenik iz matematike. A kome to treba? Ali ovo je već nešto zanimljivo. Obožavam da vozim ski. Zahvaljujući njemu u prošloj školi su svi mislili da sam cool. Gledajte šta mogu. I moj glavni trik. Gledajte pažljivo. Ne izgleda da je to nastavnica. Jao! Padam! Ajuj! Kako boli? Zabranjeno je voziti skate po školi. I ne pravim izuzetke ni za koga. Uzmi taj udžbenik i brzo u učionicu. Hajde! Odlazite svi. Čas počinje. Krenite! Gospođice Phoebe, a možda biste za mene ipak mogli da napravite izuzetak? Šta je ovo? Novac? Ja se ne kupujem! Zapamti! Marš na čas! Pa dobro. Svako može da se kupi. Pitanje je samo čime. Šta je to? Dijamant? Dobar pokušaj, Molly, ali ne. Idi na čas. Nemoj terati sve da te čekaju. Ova deca me izluđuje. Strašno. Jau, vreme je da i ja idem na čas. Dakle, deco, danas svi pišete test. I za svaki pokušaj prepisivanja odmah dajem kec. Jel vam jasno? Hajde, možete da krenete. A ja vas posmatram. Pošto trik sa parama nije prošao, vreme je da iskoristim svoj rezervni plan. Tako je dobro što sam se unapred pripremila. U ovoj slamčici imam papirić sa odgovorima. Treba samo da ga izvučem i eto. Dobra ocena mi je u džepu. Direktno ispred sebe vidim metu. Prepisivanje, jeli? Ja to neću dozvoliti. O ne! Bože! Da, uhvaćena si. Upozoravala sam vas. Pala si na ovom testu. Moj plan je mnogo jednostavniji i bolji. Hej, Štreberu, hoćeš li malo da zaradiš? Hajde, reši taj test umjesto mene i požuri.
ovaj test je tako težak. Joj, još mi se i olovka polomila. Gde mi je ranac? Ne, to nije to. Ne, bre. O, kečap. O, to bi moglo da mi pomogne. Da, sad ću da uzmem čakicu. I eto, mogu nastaviti da rešavam test. Još malo. Odlično, ja sam završila. Vreme ističe. Hej, Štreberu, gde je moj test? Daj ga ovamo brzo. Šta? Jedinica? Jel ovo neka šala? Nisam ti za ovo dala pare? Pa kakve šale, draga moja. To je zaslužena jedinica koju si dobila zato što si pokušala da prepisuješ. Poznati su mi svi vaši trikovi. Ne možete me prevariti tako banalnim forama. Dakle, šta imam ovde? Jasno. Neko je ipak uspeo. Izvoli, zaslužena petica. Svaka čast. Jao, ma daj, nema na čemu. Možeš da se odmoriš. A vi učite. Posle škole danas idem na probu. Imam svoj rock band. Jao, to je tako cool. Seme, ti si tako lep. Zdravo, lepotane. Hoćeš li sa mnom u šetnju posle škole? Ili da pođeš sa mnom na sladoled, ja častim. O, kada lepotice. Hej, a šta ti hoćeš? Smetaš mi da prođem do ormarića? O, da, izvini, naravno, prođi. Hvala. O, ne! O, moj skejt. Skoro sam zaboravila da ga je nastavnica polomila. O, šta sad da radim? Nemoj tako da brineš. Znaš, video sam kako dobro voziš. Izvoli, poklonit ću ti svoj skejt. Čak ću tvoje ime napisati na njemu. Baš bih voleo da vidim tvoj glavni trik. Wow, Seme, hvala ti puno. Kako si dobar. Nema veze, nas dve uvek imamo rezervni plan. Momci, hajmo u šetnju. Da, vodimo vas na sladoled. Neka idu, a bez njih će nam biti bolje, jel da? Ups, ne gledajte, molimo vas. Jao, strašno, hajmo odavde. Ćao svima, a mi imamo neobičan izazov. Hajde da se upoznamo sa učesnicima. Ovo je Emily i ona je veoma bogata. Jao, sljedeći put ću tražiti da toalet papir bude samo sa dijamantima. Ovo je Rose i ona također ima mnogo novca. Kako je lepo biti bogata. A ovo je naša Jess. Siromašna, ali jako dobra devojčica. Da vidimo rezultate testa. Kako to? Ali baš sam se trudila. Glupi test. O, ne! Šta se dešava? Pomoć! Šta je ovo? Kakav užas! Kakva je to buka? To je naša sirotica pala. Samo je pogledaj. Kakav blam. Šta se ovdje dešava? O Bože, šta ste vi ovdje napravile? Nevaljalice. Sad ću vam ja pokazati. Zašto se derete? Mi vas dobro čujemo. Evo vam kante i čatke. Jao, fuj, uzmi to, ja imam manikir. Kako odvratno. Ne mogu da gledam to po vratiću. Izvinite, jeste li ozbiljni? Naravno. Očistite sve ovde. Uj, to je odvratno. Sve se lepi. Jao, koliko prašine. Čak i kijam, alergična sam na prašinu. Tako je bolje. Ne znam, devojke, ja mislim da je čišćenje baš zabavno. Šta je to? Limenka kole? Unutra ima nešto. Mogu da popijem? Prelepo. Pa dobro, nastavit ću. Jao,
kakva velika paučina, Bacamo. Šta je to? Neka mumija. Sklonite od mene. Mamice, je li to pacov? Ne, samo ne pacov. O ne, to je neka noćna mora. Ne mogu da podnosim to. Šta se ovdje dešava? Kako da skinem ovu glupu paučinu, Znate šta? Je li kruna na mestu? Moja glava. Dosadile ste mi! Kakva vatra. Imala sam negde marshmallow, evo ga. Sad ću ga malo ispržiti. Eto, sad može da se jede. Što me tako gledate? Meni je ukusno. Ekstra. Jao, nemam nikakvih živaca za vas. Jao. Devojke, ovo je naša šansa. Hajmo. Ne mogu da otvorim, hajde. Devojke, hoćete mi pomoći? Da. Baš vam hvala, devojke. Ovo ću da skinem. Odlično. Jo, kako teško. Uspela sam. Smeće skupljamo u kesu. Gotovo. Dođi kod mene, druže. Kako si sladak. Ne razumem zašto te niko ne voli. Stavi ga u kutiju što brže. Dobro. Pažljivo, devojke. Da, tako je. Jao, već mi je bolje. Devojke, to nije loše. Možemo li sad da idemo kući? Negde ste krenuli. Pogledajte ovo. Dobro, šta da se radi? Hajde da počnemo. Hteli su da idu kući. Kako da ne? Tablu treba skinuti 100%. Ja ću sada ofarbati zid i izgledat će kao nov. Pa hajde, zašto se ne skida? Fuj, odvratno. Stavit ću je ovde. A šta je unutra? Ovo je kostur. Pomoć! Nije mi dobro. Jao, Emily, jadna. Šta je s tobom, ustaj? Ćao svima! Ne razumem zašto se plašiti. Ja mogu da plešem sa njim? Nemam komentar. Pogledajte šta sam našla. Hej, Jess, pogledaj. Hajde već da učinim ovaj zid lepšim. Da, tako je mnogo bolje. Svaka nam čast, devojke. Gledajte! Šta mislite? Možda je ovo da okačimo? Wow, odlična ideja. Hajde. Kako dugačko. Ups. Ko je to? O ne. Drži se, sve u redu. Šta? Devojke, šta želi od mene? Vreme je da završimo sa njim. Ćao, vraćaj se, Orman. Tako je. Sad ćeš ti meni vidjeti. Izvoli, ovo za tebe. Trčim. Super. I za svaki slučaj ću zakucati ovaj orman. Da, ekstra. Ali bit će još bolje da ga spalim. Super. Uspela sam. Ona nije normalna. Devojke, hoćemo li nastaviti? Okačit ćemo zastave tu, a dole ćemo zalepiti ovakve lepe olovke. Pa da, nije loše, ali dodat ćemo još nešto. O, da, lepota. Ispalo jako dobro. A sad ćemo okačiti tablu. Wow. A njega ćemo staviti tu. Super. Mislim da je ispalo ekstra. Oho, wow, to je zaista sjajno. Mnogo smo se trudile. A šta je sa klupama? Takve ne odgovaraju. Ne, to ne valja, radite. Pa dobro, hajmo.
Dakle, da vidimo. Ups. O, ne presmešna, tako smotana. Imam jedan plan. Sad čekajte. Devojke, gledajte pažljivo. Imam ovakve Lego kocke. Sad ću napraviti najbolje i najudobnije klupe. O, to zaista nije loše. Aha, stavit ću ovo i nacrtat ću jelku. Obojit ću je. A zatim ću nacrtati kućicu, oblak i ogradu. Ekstra! I još par crteža. Svaka mi čast, ja obožavam da crtam. Pogledajte, napravila sam veoma šarenu klupu. O, Rose, jesi ti nešto smislila? Da, i ja hoću da moja klupa bude mekana i roze. O, zar to nije preslatko? Dobro, ali moja klupa će naravno biti najbolja. Eto, ona izgleda najskuplje. Dakle, devojke, da vidim. Svaka vam čast. O, hvala, baš nam je drago. Devojke, pogledajte kakav lep razred imamo sada. Ne mogu da verujem. Šta? Zašto me tako gledate? Jer moramo da i vas sredimo. Da, sad ćemo sve popraviti. Sad čekajte, bićete najlepša učiteljica na svetu. Aha, još par dodira, očešljaćemo vas. Wow, neverovatno. Šta je tamo? Je li to moja nova frizura? Jao, kako sam lepa. Nemam reči, osjećam se kao prava kraljica. A vi jeste kraljica? Izgledate super! A sada, da li možemo da idemo? Da, slobodne ste, devojke. Stvarno? Jeste čuli? Uspeli smo to! Idemo! Hvala vam puno! Ma dajte. Ja, ova deca. O, ja sam zaista prelepa. Ja, ma dajte. Nemojte da me gledate više. Naravno, počinjemo. Hajde da počnemo pripreme. Prvo make-up. Svaka ima set kozmetike. Moja šminka je super. Obožavam da se šminkam. O, da. A Molly uopšte ne zna. Šta to govoriš? Pa ja se šminkam najbolje od svih. Imam svog ličnog šminkera. On će me odmah našminkati. Ja mu potpuno verujem. Federico je majstor svog posla. Hajde, uradi sve kako treba. I ja imam šminku. Hajde da vidimo šta je u ovoj kutiji. Opa, krede, odlično. Izmrviću i pretvoriti u prah. Tako je, gotovo. Dalje žvaćem žvaku. I pravim balon. Potreban mi je mali. A sad ću ga umočiti u prah. A zatim naneti na lice. Tako. O da, odlično. Sada imam lep ten. Dalje mi je potrebna mreža i kreda u boji. Nacrtat ću na čelu lep uzorak. Ovo podsjeća na vage, zar ne? O, kako lepo. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Prvo ću da napravim obrve. Zato imam poseban uređaj. Nacrtat ću obrve. Odlično. Dalje, trepavice. Zato sam također pripremila odličan alat. Eto, moje trepavice su tako lepe. A šta je smislilo naša Molly? Za mene ne morate da brinete. Ja imam Federica. Dođi kod mene. Dodaj mi u make-up šljokice. Da, tako je bolje. Sada sva sijam. Odlično, ide odavde. O, smislila sam. Meni su isto potrebne senke. Uzet ću zlatnu ribicu. Pozajmit ću od nje malo sjaja. Aha, i naneću na kapke. Super! A sad ću da pustim malo mehurića. Oni će ostaviti otisak na mom licu i ispašće lep crtež.
To je bolje od svakog rumenila. O da, pogledajte kako sam lijepa. A ja imam bisernu ogrlicu. Uzet ću ove perle i zalepiti ih na lice. O da, pogledajte kako je nežno ispalo. Meni se sviđa. A šta je kod Molly? Federico, smisli nešto za moje oči odmah. Naravno, gospođice Molly. Vam odgovaraju zlatne šljokice. One će naglasiti vaše bogatstvo i luksuznost. Imam još jednu ideju. Hajde da vam povećamo usne. Zato imam poseban uređaj. Par minuta. Eto, može da se skida. Federico, šta si uradio moje usne? One su crvene. Popravi to. Znam, treba ih malo izduvati, imam iglu. Eto. Šta si uradio? Idi i da te više ne vidim. Neću da ti platim. A šta još da uradim? A, tačno znam! Uzet ću ružu, ona tako lepo miriše. Namazat ću usne ružom. Oj, spalo je tako lepo, meni se sviđa. Sofija, a tebi? Pa onako, moj sjaj je mnogo bolji. Devojke, sve izgledate nevjerovatno. Vaši make-upovi su tako lepi. Pišite u komentarima koji vam se više sviđa, a mi idemo dalje. Došlo je vreme za novu frizuru. Jeste li već smislile šta ćete da radite? O, Sofi već zna. Ona je odlučila da eksperimentiše sa roza repićima. Odličan izbor, Sofi. Dakle, stavit ću ih ovdje. Da, super. A još ću da dodam šljakice. Želim da mi kosa sija. Tako je. Malo ovdje i ovdje. I još ću da stavim par ukrasa u obliku školjki. Super! Eto, moja frizura je gotova. A da li ćete moći da napravite nešto bolje, jeli? Naravno, imam svog ličnog frizera. Deni ovamo. Hajde, napravi mi frizuru mojih snova. Potrebno je više zlata, jel ti jasno? Naravno, za početak ću naredati zlatu masku. Tako je, što više. Dalje uzimam malo maske i nanosim na kosu. Razmazat ću je po celoj kosi. Eto, ostalo je da se osuši. Sad čekajte malo. Oho, nije loše. A ja sam sama nacrtala svoju frizuru. Sad ću da isačem sirenu. Odlično. Još malo. Eto, hoću da je zalepim za svoju pletenicu. A sve što je ispod, ofarbat ću u plavo. Tako je, kao da je moja pletenica rep sirene. Tu sam smislila, zar ne? Gospođice Molly, možete da gledate, završio sam. O, Deni će sada da pokvari frizuru Sofi. Brzo isključi fen. O, i Liv je zakačio. O, nisam hteo. Gospođice Molly, sve je gotovo. Kako vam se sviđa? Izgledam divno. Oho, Liv, tvoja kosa je tako lepa. Odlična frizura, lepo ti stoji. Ostalo je samo da ukrasiš sve šnalama. Neverovatno. Pošto je svaka završila sa frizurom, onda prelazimo na odeću. Idemo. Devojke, potrebno vam je neko lepo odelo. Imate li ideje šta želite da obučete? Sofi i Molly imaju veliku garderobu, ali im se dopala jedna haljina. Ups, sad ćete da podcepate haljinu. Devojke, pazite malo. Dok se devojke svađaju oko haljine, ja ću da ih uplašim. Oho, neočekivano. Liv, nisam znala da si ti sposobna za tako nešto. Liv je odlučila da uplaši devojke kako bi uzela haljinu sebi. Niko ne bi ni pomislio da ona može da vas pobedi, devojke. A vidim da ste ipak našla šta da obučete. Onda, hajmo na takmičenje lepote. Spreman sam da ocenjujem takmičarke. O, je li to Molly? Ona izgleda ekstra. Ova zlatna odeća, ova kosa. Wow. Nije loše, ali
Šta je to? Jo, sa zlatom je ipak malo preterala. Počela mi je alergija na zlato. Ne, dislike. Šta? Kako se usuđuješ? O, to je Sophie. Kako je ona slatka. Izgleda super. Okreni se. Ups. Pala je. Pa dobro, svima se dešava. Ajoj, koji blam, ti si kriv za sve. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Ali to bilo jako smešno. Jako. Kako smešno. O, izlazi Liv. Interesantno, šta će reći Richard? Wow, Liv, ti si tako lepa. Ja sam u šoku. Nikada ne bih pomislio da možeš da budeš tako prelepa. Ti si osvojila moje srce i ovu krunu. Pobeda je tvoja. Čestitam. Izvoli. Hvala, ali nije pobjeda najvažnija, već moja ljubav prema tebi, Richarde. Opa, dobili smo novi par. A Sophie Molly se svađa oko krune, kao i obično. Sad ćete slomiti ako ne prestanete. Eto, jesam rekla, slomili ste. Obe ste krive, devojke. Ali i Richard su živjeli srećno do kraja života.